Mislim, ajde, dve švalerke to i mogu nekako da razumem i sve. Ali ti od kad si došla, on kao da se nekako promenio, ne znam. Ma razumem te sve. Ali tri švalerke, ženo, bre, pa što je mnogo, mnogo je. Ajde se ove dve se bar švalerisao po selu, a tebe doveo ovde kod kuće. Šta ćeš? Jednu rakiju. Evo ti. Perem, čistim, kuvam, spremam, sve radim, ne znam gde grešim, stvarno. Nema, mora da se razvedemo njega, kraj. Ma ne sekiraj se bre ništa, evo ja ću da tutešim, nikad više neće da bude kao pre, samo još gore. Pa znam, ja sam za sve kriva. Trebala sam ja da skinem onaj diferencijal sa traktora, a ne njega čoveka da mučim onakvog, nego ja sad nemam gde da odem. Nemam kod koga da odem, gde ću ja, moji neće da me prime nazad, jo, brukaj. Znaš, ženo, da uvek možeš da dođeš kod mene, šta ti je? Stvarno što ne dođeš ovde kod tebe, mislim kod njega, kod mene, kod nas. Ovde je bolje ti to nego komšiluk da ispira usta s tobom, šta ti je? Ti nama uopšte ovde ne smetaš. Stvarno? Ma da, bre, možeš da spavaš sa mnom u tvoj bivši krevet, ali da znaš samo kad dođe Slobodan i da legne sa mnom, ti samo se okreni na stranu ako ti nije problem. Ma da znaš ti to već sve kako izgleda, jese. Jao, hvala ti puno, ne znam kako da ti se odužim, a bre, gde ću ja da vam smetam, bre, mene neće ni da vidite. Meni je bitno samo da mi više nismo u braku. Ajde, bre, pretero je, bre, stvarno, bre, tri švalerke, što je mnogo, mnogo je. Mislim, zato sam ja htela mi da se razdvojimo, ali mnogo mi je važno sad da sam samo blizu njega. Jo, lepota moja, lepa, ništa, idem ja da se spakujem pa da se raspakujem odmah. Jo, evo ga ide. Ja. Pa ti si mu sad žena, ti ćeš da mu masiraš noge i daj mu rakiju, eno ti u frižideru vrata imaš da mu daš. Na treću podriguje, otvori prozor tamo. Videla sam da si sinovo Tijanin story. Zašto si joj poslao vatricu na story? Zašto si joj poslao vatricu na story? Kad si meni zadnji put lajkovao sliku, bre? Kad? Svaki dan ti lajkujem, svaki dan ti lajkujem. Samo nisam u nuš sa mature što si izbacila preksinoć lajkovao. Kako ti nije sramota, tako da kažeš nešto. Nemoj da mi se dereš tu da ne pozovem policiju da prijavim nasilje u porodici budalo Jana Marseja. A bre, lepo spakujem, bre, i da odem. Što mene zanima, bre, ja s tobom, bre, se razvedem, lepo ćao. Ajde, odi više. 17. put ove godine odlaziš. Ajde, jednom, zasigurno, odi. Stani, bre, dećeš. Šta da jedem ja? Ja ti govno.